Dobro jutro, Borivo, je tebi, dobro jutro i svim gledalcima, naravno, regionalne televizije Pirot. Kao što sami možete da vidite, zaposleni u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija, aktivni od ranog jutra, vidite iza mene mehanizaciju, a pored mene je i direktor ovog preduzeća, Zoran Nikolić, kome ja želim dobro jutro i hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televizije Pirot. Dobro jutro. Dakle, kao što sam i sam rekao, poprilično ste aktivni od ranog jutra. Ove lepe dane treba iskoristiti za sređivanje vodovodne mreže, nešto o čemu ste vi već i ranije govorili, da je to jedan od glavnih zadataka vašeg preduzeća. Što je trenutno najaktualnije i gde se trenutno radi? Naravno da smo aktivni, ovo je sezona kada se trudimo da što više posla završimo pre dolaska jeseni ili zime. Ja bih se samo osvrnuo na kratko, znači već smo završili Jastrebačku ulicu, zamena vodovodne mreže. Praktično je završena i Partizanska ulica, imamo samo još jednu šahtu da napravimo i to su ulice gde smo zamenili potpuno vodovodnu mrežu i koje su spremne za asfaltiranje. Ono što sada radimo, to je zamena vodovodne mreže u ulici Živojina Nikolića Brke. Već od ponedeljka ćemo nastaviti da radimo i drugu još jednu ulicu, ulicu Alekse Šantića, opet dovodni vod do poslovnog objekta Forma Ideale koji moramo na vreme da završimo. I to bi bilo otprilike ono što je što se tiče vodovoda što je najaktuelnije. Naravno, radimo i kanalizaciju u selu Izvor, od reke Nišave prema postrojenju, nekde oko 400 metara je do sada urađeno i naša želja je do kraja godine da dođemo do sela, odnosno do asfalta, a to je nekde oko 1000 metara dužine. Aktivni smo na neki način ne kao izvodjači radova na crpnoj stanici Brlovac, gde jedinstvo iz Užica koje je dobilo na tenderu radi rekonstrukciju crpne stanice. To nam je najveći projekat, znači i tamo se radi i naravno se da ćemo do kraja godine uspeti, ako ne sve, makar najveći deo posla da završimo. To bi bilo otprilike neke aktivnosti koje su ovako najaktuelnije i koje su i tekako bitne naravno za vodosnabdevanje u našem gradu. Svi smo svedoci da smo imali poprilično čudno leto sa dosta kišnih dana, pogotovo na samom početku leta. Koliko vam je to otežavalo neke radove? Pa to nam je oduzelo najmanje 20-ak nekih radnih dana. Mnogo kiše, mnogo padavina, kao što sam rekao, neke od gradilišta, tipa onoga u selu Izvor, gde se bukvalno radi pored seoskog puta u njivama, kada se napravi blato, skoro je nemoguće da se radi. Znači, oduzelo nam i vremena, ali kažem, evo, sada to nije tako loše i trudit ćemo se da svaki dan do kraja godine iskoristimo kako bi ostvarili naš godišnji plan. A u tom našem godišnjem planu, pored ovih navedenih ulica, imamo još jednu, to je Prvomajska, i kažem, trudit ćemo se da sve to uradimo na vreme kako bi moglo na kraju krajeva te ulice da budu asfaltirane. Kada pričamo već o tome i o asfaltu i o drugim stvarima, vi ste stalno insistirali na tome da je jedan od glavnih ciljeva vodovoda da Pirot više nema azbestne cevi. Dokle se stiglo i koji je sada procenat o kome mi razgovaramo? Mi imamo poprilično dobre podatke kada je u pitanju uži deo grada ili ajde širi deo grada. Nažalost, za periferiju negde čak i nemamo baš potpune podatke sve dok ne odemo tamo i pogledamo šta se nalazi u mreži. Ali činjenice su sledeći. Mi više od 10 godina svake godine menjamo 3 km vodovodne mreže. Znači uspeli smo do sada negde oko 30 km vodovodne mreže da zamenimo. Ukupna dužina vodovodne mreže u gradu je negde preko 120 km. Nije sve azbest. Mislim da imamo možda još nekih 10 km što je čini mi se poprilično mali procenat u odnosu na ukupnu dužinu ili u odnosu na druge gradove u Srbiji. Znači ja sam više puta ponovio, jedan od kriterijuma jeste azbestna mreža, ali ne samo zato što je azbest, nego i zato što su to cevi koje su stare po 30-40 godina, dolazi do čestih kvarova i naravno da se takve ulice nađu odmah na spisku za zamenu. Mi ćemo to nastaviti naravno i sledeći i svake od naredne godine. Želja nam je da eto u nekom razumnom roku imamo potpuno novu vodovodnu mrežu. Još samo da vas pitam, na kraju rekli smo da je bilo dosta padavina, na svu sreću nije bilo zamućenja ni jednog izvorišta, ne postoji informacije ni o zamućenju u seoskim vodovodima. Bez obzira na ove padavine koje su bile obimne, ali koje su bile uslovno rečeno razvučene na malo duži vremenski period, mi nemamo problema. Problem je kada u kratkom vremenskom periodu imamo velike padavine ili istovremeno topljenje snega i ono dolazi do zamućenja. Ja sam pomenuo Brlovac, upravo zato tamo ulažemo 1.386.000 evra da bi eliminisali i tu mogućnost. I verovatno ćemo, nadam se da ćemo stići do kraja godine,
da nastavimo istraživanja na Sarlaku, gde već imamo jedan bunar i gde smo već imali nekih 30 litara u sekundi vode. Morat ćemo sada da proverimo posle svih ovih radova na autoputu da li je ta količina još uvijek na raspolaganju i da li je kvalitet te vode dobar. Znači, kao što vidite, radimo da eliminišemo padavine velike i mutnoću, s druge strane hoćemo da polako pravimo i neku rezervu za neki period kada će vratno biti dosta suše. Hvala vam i puno sreću u daljem radu. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledalci, za sada toliko iz vodovode i kanalizacije. Ja vas pozdravljam, naravno, i pozivam vas da ostanete i dalje pratite jutarnji program na regionalnoj televiziji Pirot.